konačno su mi stigli svi ovi paketići. A sad trebate sve da otpakujem. Dobro jutro. O, šta je ovo? Pa ovo su paketići koje sam naručila. Mislim, ako me voliš, da bi mi ovo sve da kupim. Naravno. Idem ja sebi kafu da napravim. Ja, sad će mi još para otići u minus. Da, treba da nazovem drugaricu. Ja, gdje mi telefon? A, evo ga. Aj, pomeri se. Ok. Ama, zovemo drugaricu. Halo, Lana. Hello. Kako si, girl? A, super sam. Stigli su mi paketići od Marka. Samo od Marka? Da. Ili je broj 1, 2, 3, 4, 5, 6, dalje do 17. Koliko imaš? Imam ih 17, ali čuti, ne čućete u kuhinji. Koji kod tebe? Ok, trenutno je Marko number 2. Šta? Ima 2 Marka? Da, ima 2 Marka. Druže, zašto imaš 2 Marka? Otkud ja znam? Zbunjujuće je. Znam, ali samo sam im dala brojeve. Alo, jesi mi kupila jesi tražila njegovu narukvicu koju sam ja htjela? Jesam, trebalo bi da je stigla. Aj se nađemo negde, tipa, ne znam. Aj se nađemo, baš mi treba ta narukvica, idem na dejt danas. Mislim, ja ću samo jednog dečka, ali tvoje koristim za te stvarčice. Ok, Ili trebalo imaju bi... minđuše uz putu što kao Imaju minđuše i narukvica matching. Aj, daj ćeš mi to. Ok, daj ću ti, čao. Ćao, ljubim. Ljubim. O, koliko je sati? Već je 9:30. O, ne. Marko. Trebao bi da ideš. Molim, nisam napravio sebi ni kafu. Izvoli, evo ti moj baba, ti moraš da ideš. Ajde, ok. Ajde, vidimo se sutra, čao. Mogu makar odeću. Poslaću ti preko pošte. Aj, beži. Ok. Ok, sad treba da spremim za drugog. Ok, brzo moram da sklonim sve njegove stvari. Ok, ovi pokloni, nema veze. Idemo do moje spavaće sobe. I šta obučem? Ovo. Mada... Kriminalno! Mada, realno izgleda malo loše. Ok, ovo. Slay Baddy, ovo nosim. Ok, sada ovo brzo vratim. Ok, savršeno. Gdje je moja Stanley? Ok, tu je, savršeno. Sad još malo da sredim. Taman da sredim. Ok, taman ću imati vremena sad malo da uradim svoj skincare, malo ove kreme, sada malo ove kreme, ovo je za ruke većinom. Ding dong. Oh, ne, moram da požurim. Brzo, da se namirišem. Samo par puta, nećemo prošli put da ga udavimo kao... Nećemo da ga udavimo kao prošli put. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... Ok, savršeno. Ok, nema veze. Ajmo, idemo dole. O mi bože, moram da zapalimo sveću. Ne može da izgleda tako loše. Savršeno, uspio sam da uđem. Ajmo da vidimo. Možda bolje da se presvučem. Već me vijelo ovako. Zdravo. Gde si bio? Bio sam na poslu. Šta radiš kao Banana Split? Ne razumem. Ne, ja prodajem banane prekrivene sa čokoladom. Ok. Hoćeš da ti dam da se presvučeš? Ma ne treba, samo ću skinuti ovo. Šta je to? Moj bože, zašto si išao da roniš? Izvini, zaboravio sam da skinem ovo odijelo. O moj, ok, znači samo uđi. Samo uđi, trebalo bi da ima neki poklon za tebe. Tamo da ti da... puci ovo. O moj bože, stekle ćeš bijeda, čaj beš bre.
Ok, sad ću naći. Ok, možda kaciku. Lepše. Čekaj. Čekaj, mislim da sam našla. Slej. Ok, znaš šta to ćeš nositi? U pidžami ćeš biti, samo molim te ovo negdje baci. Material girl. Znam šta ćeš, ok. Lagi. To je moja pidžama, ne možeš. Ok, savršeno. Ćao. What's up? Pa, hoćeš da idemo negdje napolje? U pidžami. Da. Na terasu možda bolje. Najbolje. Da gledamo predivan zalazak sunca. Za nije 11 podne. Niko to ne mora zna. Ok, ajde sedi. Ok, ajde stoji. Šta ti kažeš? Sad će biti zalazak sunca. Ija, šta lijepo. Ok, nek pada sneg. I... Wow, kako romantično. Ok, smrznut ću se ulazi, bre. Zatvori terasu. Zatvaraj terasu. Ej. Zatvorim terasu. Zatvorim. Evo ga. Eto ga. Ok, ja šta lepo. Kao ti. I sve za moju najdražu Milenicu. Ja, hvala. Ja, zašto sam morala da kupim ovaj prokleti Samsung Galaxy Nokia 1375 GB, nula effort. Šta ti nije u redu s telefonom? Pa, znaš, nešto je baš ružan. I vidjela sam, izašao je neki iPhone 17 Pro Giga Max u naranđastoj boji. Znaš kako je lep? Pa, možda ćeš ga jednom dobiti. Ok, idem ja sad, mama me zove. Ali nemaš telefon. Moram da pročitam ribu. Ćao! Ćao. Ok, brzo, moramo speedrun. Moramo da idemo da kupimo taj iPhone 17. Odmah! Ja, pa baš ti hvala. Znaš, nešto za novu godinu bi htjela neki novi telefon. Ne bi da imam ovaj Samsung Galaxy Nokia Giga 720 GB nula effort. Pa možda ti ga čak i kupim. Jao, pa stvarno. Sve za moju najbolju Milenicu. Ok, moram sad da žurim kući. Ćao. Ćao.